Dobar dan, dobrodošli. Danas pravimo punjene grudi. Ne one silikonske, nego pileće. Čime ćemo ih puniti, to ćete videti. Pa, hajde da vidimo šta će to biti danas. Prvo što ćemo raditi, to je da ćemo napraviti punjenje za ove naše pileće grudi. I za to će nam trebati biber, suvi začin, so po ukusu, jedno 30 g rendanog sira i jedan manji praziluk, jedna parča slanine, tako 30-40 g i jedno 3 pečurke. I još nešto što sam zaboravila, treba će nam malo ulje. Prvo ćemo isrckati praziluk. Ne moramo baš onako mnogo sitno, možemo ovako na kolutove. Dodat ćemo malo ulja, tiga naravno, tu da ćemo da pržimo sad. I sada ćemo da isrckamo šampinjone ili pečurke. Njih možemo malo sitnije, slobodno. Ovako ne ostanu baš komadi, bit će lepše. I njih ćemo da dodamo praziluk, pa ćemo to sve zajedno poslije da pržimo. I evo, završili smo seckanje i sad možemo da nastavimo, da stavimo na špore, da pržimo. I evo, ja sam ovdje prebacila na špore, sad čekam da počne da me prži. Koliko dugo vidjet ćemo, to ćemo zajednički da odredimo, koliko ćemo da pržimo. A mi ćemo umeđu vremenu da isrckamo slaninu. I dok nam se polako prže šampinjoni i praziluk, da mi ne bi sedeli besposleni, mi ćemo lepo da udarimo po slanini, da je isrckamo. Evo kako ću ja to uraditi. Znači, trebamo na što sitnije. Sad ćemo da vidimo ovdje šta će biti. Ja to ovako, pa onda na što piće, pa još jednom. Na sitno, popreko. Evo ga. Ovo je sasvim dovoljno. Razilu se polako i šampinjon prže. Mi uživamo u mirisu. Sada da vam kažem, čekamo da se završi, pa da dodamo slaninicu i da idemo dalje. Praziluk i šampinjoni su nam gotovi, sada već možemo dodati seckanu slaninu. Nju ćemo pržiti, pa tako oko 5-6 minuta je dovoljno. Evo me, tu sam ja, slaninica se isto ispržila, gotovo je, sad ćemo dodati bibera, naravno onako po ukusu, soli i suvog začina. I sada ćemo mi ostaviti ovo da se ohladi, pa ćemo kasnije dodati sir, a umeđu vremenu idemo da pravimo premaz za piletinu. Za premaz ćemo spremiti kašičicu senfa, kašičicu aleve paprike, pola kašičice soli, jednu kašičicu suvog začina, bibera po ukusu i treba će nam ulje. Uzet ćemo i pomešati sve sastojke, znači sipat ćemo papriku, so, suvi začin, dodat ćemo bibera, senfa, malo promešati,
Dodat ćemo jedno, tri kašike ulja. Promešati sve dobro. Završili smo spremac i sada možemo preći na piletinu, da nju pripremimo polako. I evo, ja ovdje sam pripremila dvoje pilećih grudi. Gurnut ću nož unutra. Sad morate da pazite da vam ne dođe do kraja, znači ispod ruke ćete ga osjetiti otprilike dokle je došao. Evo, ja ću vam sad reći, meni je negdje nož ovdje. I sečete ga tako i sada prstima napravite džepčić, u stvari da možete da napunite i to bi bilo to, sad ćemo da ga punimo. Sada uzmite ovaj premaz, premažite file. Može i malo unutra. I sad ćemo da punimo. Sada možemo dodati sir, ovo što smo pržili, pinjone i ostalo, promešati. I spremno je da ga punimo. Uključit ćemo prvo rernu na 180 stepeni, pripremiti neki pleh ili već u što vi hoćete da pečete. I ništa, znači uzmemo i punimo pilet. I evo, napunili smo, ja ću da zatvorim salamom i sada to bacamo na pečenje. Evo ovako, znači stavljamo pleh i ide na pečenje. Evo, ja sam prebacila u vatru što sam učinio, sad ćemo staviti da se peče, pa nekih pola sata. S tim da ćemo prekriti sa folijom. I stavljamo u rernu, kao što sam rekla, 180 stepeni, pola sata otprilike. I evo, prošlo je pola sata, sada ćemo izvaditi, ali nemojte da isključujete rernu. Skinut ćemo foliju i vratiti još jedno, pa 10 minuta će biti sasvim dovoljno. Da se još zapeče malo. Naše punjene grudi su gotove, možemo da ih izvadimo. Sad kad ćemo malo da se ohladi, pa ćemo da sečemo, da ručamo naravno. I sada da vidimo šta smo mi ovdje napravili sa ovim našim grudima. Mislim, ne baš našim, nego pilećim. Idemo na tanjir. Još je malo vrelo, pa sad ja ovako
izgleda lepo. A verujem i ukusno. Sad ja sam ovo malo isekla da vidite kako izgleda. Meni se sviđa. I evo, ovo je bio jedan moj mali predlog za možda današnji ručak za vas. Vi možete dodati što hoćete uz ovo pileće punjene grudi. To bi bilo sve od mene. Mi ćemo se vidjeti vrlo uskoro. Ćao!